Republika Srbija, dok je predsednik Vučić na čelu države i ja na čelu vlade, će nastaviti, ja neću da kažem da pomažu, nego da podržavaju Republiku Srpsku. U skladu i sa sporazumom i u skladu sa Svesrpskom deklaracijom i u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Nastavit ćemo da zajednički radimo i da ne samo obeležavamo datume, nego da razvijamo Republiku Srpsku i Republiku Srbiju i da pre svega budemo jedinstveni. Ako nam je nešto nasušno potrebno, onda nam je to jedinstvo. I to je moja ključna poruka građanima Republike Srpske, narodu srpskom u Bosni i Hercegovini. Namerno kažem Bosni i Hercegovini, računam i narod naš koji živi na prostoru federacije. Nemojte se delite, nemojte da nam niko unese zlu krv. Možemo da navijamo za plave, žute, crvene, ljubičaste, kako god, ali očuvanje Republike Srpske mora bude zajednički imenitelj svima i očuvanje našeg naroda, jezika, pisma, kulture, vere i iznad svega, iznad dnevne politike. Ko to prihvati, taj je odgovoran i ozbiljan, ko to ne prihvati, taj nije dostojan ovog vremena u kojem živimo.